Dakle, mi smo još uvek u emisiji Koktel, pričamo o vitražima, pričamo o muzici. Aleksandar Lukić i Ilija Ilić su moji današnji gosti. Sada ćemo malo da prebacimo temu na neke druge stvari. Sem toga što se, Lukiću, bavite vitražima i to vrlo uspešno, vi imate još jedan hobi, a majke mi se čini kao da je već i profesija. Proučavate, tražite, izučavate gljive, objavili ste već i neku knjigu ili jednu ili više? Nisam objavio ništa. A šta je ono što sam ja videla davnih godina kod vas? Pa to su čisto fotografije, imam par hiljada fotografija. Par hiljada fotografija. Par hiljada fotografija gljive. Evo sad ćemo malo i da gledamo, vrlo su neobične. Ovo izgleda kao šlag, pa po njemu onako poprskan sirup od jagode. To je američki naziv kada se prevede, upravo to što ste rekli. Stvarno? Tako se zove, kao neki šlag s jagodama ili tako nešto. Pa gde ste našli ovu gljivu? Ta gljiva postoji kod nas? Postoji, pa ovo su sve na našim područjima i to su fascinantne stvari. Znači, kad vi malo siđete u taj makro neki svet, da onda pronađete ovakva čuda. I onda zaključite koliko su sitni i mali. A ta, recimo, konkretno ta gljiva, gde ste nju pronašli? To je okolina Zlatarskog jezera. Vi ste proučili, vi ste tragali po čitavoj Srbiji ili ste... Pa gde god imam, mislim, prilike. Znači, imam, otprilike gljive traju par dana, znači, zavisnosti kako koje. Onda onda one rastu u mikorizi dosta, znači sa nekim određenim drvećem, treba im određena vlažnost, treba im, znači 100 nekih faktora da bi one izrasle. I onda šta vi upoređujete? Ne mogu uopšte veštački da se proizvedu, znači... Ali ima i najsitnijih kao pola nokta? Ima i najsitnijih. Sad meni je taj čaroban, taj znači svet, ja pokušavam to kamerom da zabeležim, baš to njihovo trajanje i koliko vidim, sviđa se ovako ljudima, kogod vidi, zapanje se, znači, čime smo mi okruženi. To je jedan svet koji postoji paralelno naspram ovog našeg sveta, znači, to je samo jedan delić. Svet gljiva. Da, to je samo jedan delić svet gljiva, isto tako imate svet ko zna čega. Ja sam se zadržao na ovom svetu, neki drugi ljudi fotografišu neke insekte ili neke druge stvari. I koliko dugo proučavate gljive? Jedno 10-15 godina. Je li vam se desilo da, pretpostavljam kad vidite neku novu vrstu, vi nju fotografišete, pa onda tražite po enciklopedijama kako se zove, vam se desilo da nađete nešto što je nepoznato? Pa nepoznato je dok ne pronađeš šta je. Da, ali recimo da niste našli u katalozima, imam u ozbiljnu enciklopedijama. literaturu, imam jedno 22-3 knjige. Da li ste našli neku novu vrstu za koju... Nisam s te strane, zato što tu treba da se... Postoje banke podataka u Americi gde vade DNK. Znači, ja jednostavno niti imam tu aparaturu i nisam s tim hteo da se bavim. Jednostavno, znači, mene i taj neki vizualni deo... Da, to je baš tako narodni naziv jajčara ili tako. Inače je Amanita caesarea, znači carska gljiva, još su Rimljani jeli. Znači jestiva je. Iz porodice Amanite, ona je jestiva. A inače su sve gljive jestive, neke samo jedna. Da, ne, ali ova je delikates i stvarno je jestiva i stvarno je jako ukusna, ali može da se pomeša sa muharom. Pokazat će se sad i tu koja nije otrovna, ali ima neke druge efekte. Znate li vi ovako već iskustvo imate da na prvi pogled možete da procenite koja je jestiva, koja nije i na osnovu čega? Pa ne, pa morate s ovom gljivom možda se pobrka ova. Dobro, to znamo. Sad ovo je taj magic mushroom. Kaže da ona izaziva malo halucinacije. Malo puno. Malo puno. To je odličan umjesto jointa. Inače u Sibiru su davali za nju po 2 irvasa, kaže, svoje vremeno. Jeli? Ali to je sibirska vrsta. Ali kažu da dobiješ... Ali čekaj, možda ćeš ti dobiti inspiraciju bolju, malo gricneš od nje i ono što... Ova je naša mnogo otrovnija, zato što izgleda da raste na sunčanim predelima i kažu da je mnogo jača i mnogo otrovnija. I čitao sam... Ali izaziva i videoidne sposobnosti. Ibrahim Hadžić je napisao u svojoj knjizi intervjuisao jednog pacijenta koji je bio otrovan s ovom gljivom. Kaže, on je sanjao da 2 dana vozi u rikverc. Je strašno.
Znači, ne preporučujem da neko proba. Ali mi smo čuli od jednog našeg gosta koji je pre nekoliko meseci bio u ovoj emisiji da te gljive, recimo, su jeli čuveni Tarabići proroci, za koje ste i vi čuli, pošto ste iz tih krajeva, da su se njima onda javljale te vizije proročke. Nisu, naravno, jeli u neograničenim količinama, jer bi oni verovatno vozili unazad, nego su dobijali te moći, pa tako da su i neki Indijanci, ne znam kojeg plemena, Siuksa čini mi se, isto dolazili da proučavaju kod nas tu gljivu. Pa, postoji ta neka tradicija toga, ja nisam eksperimentisao, nisam baš kompetentan za to. Čitao sam te neke literature, šta i kako. Čak navodno Italijani jedu ovu gljivu, znači, ali je kuvaju nekoliko voda, gule kožicu, u toj kožici je sad... Ja ako pročitam da to nije jestivo, ja ne jedem. Da. A ovo šta je ovo? Malo pre smo vidjeli nešto kao ribizlice. Nisam zaboravio sam. Ovo mi je liči kao jestivo. Ovo je recimo iz porodice vrganja, s tim što je on otrovan sirof, ali mora termički da se obradi, znači 10-15 minuta i onda je jestiv. I opstao je zato, hvala Bogu, što nije tako konzumna vrsta koja se prodaje na pijaci. Znači, inače, ovo sve što se prodaje na pijaci, toga nema, tog pravog vrganja. I ovo isto tako ukusno vrganje, ali se ljudi boje da ga ne pomešaju sa udarom i zato ga ne koriste. Pa u suštini, onda je veći deo gljiva može da se jede ako se termički obradi. Ova u stvari ima jednu manu, znači, navodno ima jednu hemikaliju, posle nje ne bi smeli da pijete alkohol. Jedno 24 sata, zato što ima taj neku hemijsku supstancu, kod nekoga izaziva, nešto se događa kad čovjek popije alkohola, neko gađenje i tako dalje. Jao, pa to treba davati. Ima iz jednog koprinosa, znači koriste se baš u terapiji lečenja alkoholizma, znači, ali ne ova gljiva, jedna druga. Sad ovo isto iz porodice vrganja, jako ukusna, i to je pravi, recimo, jedan iz pravih vrganja. Da li ste pravili, kad ste rekli da imate toliko impozantnu seriju fotografije, izložbu? Jesam, jedan put sam imao u Prirodnjačkom muzeju u Novom Sadu, na Radničkom tamo, u Radničkoj ulici. I sad bilo je neko predavanje o gljivama i onda sam nekih 30-ak mojih fotografija tamo izložio. Jedan put je bilo na Divčibarama isto Dani gljiva. I tamo sam izlagao neke fotografije. Da li planirate knjigu? Pa možda ako... Imam, da budem iskren, imam u planu, ali možda za nekih 10-15 godina kad ja to nakupim neku obavnu dokumentaciju, pa onda nešto da... Strahovito to vremena treba. Znači, treba mi fotografije svih stadijuma i tako. Znači, kad je od najmlađeg do najstarijeg, pa da se spore, pa i tako. Ali treba, Boga mi, vremena da se ovo sve nađe i živci i vreme. Pa, ja nisam neki sportista i onda mi to dođe kao neki sport. Znači, da idem, šetam tu, fotografišem, sagnem se, onda vi tu ne vidite da koliko ste energije potrošili, ali potrošite onako spontano. Tako da je to moj vid nekog sporta. Kažu da su gljive veoma zdrave. Ovo je recimo Subotička. Je li? Da. To ste našli gde tu u pojasu, pogranično? Borov, Šavković, baš tamo. Da, lepa je i tako ima tu bakrenu boju i jestiva je. Jestiva je? Da. Samo što je uglavnom bude crvljiva. Pa dobro, prokupo se to sa šta. Ne, pa ima puno crva dosta. Ilija, voliš ti gljive? Ne. Što? Kažu da su gljive strašno zdrave. Čitala sam pre nekoliko meseci jedan članak gde Japanci forsiraju upravo ishranu na bazi gljiva. Upravo zbog toga što su otkrili da gljive sprečavaju karcinome, tumore i ostale stvari. Da je to neka, kako ja kažem, specijalna vrsta hrane. Gljive se svrstavaju u koju vrstu u biologiji u suštini? Oni su posebni. Pa to, baš zato što su posebni. Oni su posebni i nisu ni istraženi. Znači, i sad, zadnjih godina se, znači, malo više proučavaju. Nisu ni biljke, ni životinje, ni ne znam šta. Kinezi, ja mislim, gaje nekih 100-200 vrsta gljiva. Gaje za hranu. Ja sam našao podatak, znači, 250 lekovitih gljiva su Kinezi objavljali kinesku knjigu. Znači, kod nas postoje već te lekovite stvari.
Znači, ima jedna firma u Hrvatskoj koja na osnovu gljiva pravi neke lekovite lekove i navodno pomažu lečenju nekih bolesti, da.